Veliki pozdrav poštovani gledalci uživo iz studija regionalne televizije Pirot, vreme za novo izdanje Hronike. Ovo je 4. oktobar, tokom dana više liči na leto nego na jesen. Miholjsko leto traje, doduše jutra i večer je hladne. Jesen polako pokazuje zube, vidjet ćemo kako će biti u narednom periodu, ali u svakom slučaju dobro je da ovako lepo vreme potraje. I današnji dan bio je lep, interesantno dešavanje, između ostalo govorimo i o infrastrukturnim radovima. Čućete i nove detalje vezane za javni poziv za sufinansiranje energetske sanacije domaćinstava. Završena je i revizija korisnika Centra za socijalni rad. Razgovarali smo sa Marijom Vasić, direktorkom Centra za socijalni rad, a nastavljamo da pratimo Dečiju nedelju, Dan za dobrotu i tokom Dečije nedelje. Predstavnici organizacije Prijatelji dece, gradske uprave, svi oni koji učestvuju danas su darivali mališane koji se leče na Dečijem odeljenju opšte bolnice Pirot. Naravno, to nije sve. Imamo interesantnog gosta. Kolega Denis Ranđelović razgovarao je sa ljudima koji se bave ornitologijom i koji prate tu rutu koja je važna za seobu ptica. Naravno, ostanite i dalje uz naš program. Idemo na vesti dana, nakon toga opširnije o najavljenim temama. Završena revizija korisnika Centra za socijalni rad u Pirotu. Dan za dobrotu i posetu deci na Dečijem odeljenju opšte bolnice Pirot. Let nebom nad pirotskim krajem, kompenzacioni bazen kao ptičiji aerodrom. Opusti se u svojoj kući. Dunav osiguranje. Čuvar kuće. Miholjsko leto pogoduje infrastrukturnim radovima, a građevinska sezona u Pirotu i dalje traje. Slede radovi u desetini ulica u gradu i selima, a završavaju se i radovi na rekonstrukciji Radničke ulice. Novo ruho Radničke ulice u Pirotu, posle zamene vodovodne mreže i pripremnih radova i novi asfalt. Tokom završnih radova u ulici i gradonačelnik Pirota. Razgovarao je i sa meštanima Beg Bašte, odnosno Jatagan Male, naselja neposredno kraj osnovne škole Dušan Radović i Zapadnog Keja. Ja uvek gde odem želim da razgovaram sa građanima. Uglavnom građani izražavaju zadovoljstvo zbog infrastrukturalnih radova kao što je i ovoj ulici. Vrednost investicije je 2,5 miliona dinara. Izvođač radova je Kubik Trans. To je deo naših obećanja da do svake kuće renoviramo vodovodnu mrežu i dođemo asfaltom. Ovde je upravo u ovoj Radničkoj ulici renovirana vodovodna mreža. Radovi su krenuli pre neki dan, izvršeno je kratka priprema, otprašivanje kolovoza, za krpljenje vodovodnih prekopa, pošto je zamenjena vodovodna mreža pre naših radova. I evo danas je već ugrađen nulti sloj i upravo se ugrađuje završen sloj asfalta, debljine 4 cm. Već sutra novi asfalt dobija i ulica Sveti Sava u Prisjanskom naselju, kaže Svilarov. I to je samo deo građevinske sezone čiji nastavak i tokom jeseni omogućavaju povoljni vremenski uslovi. Građevinska sezona je u jeku, možda možemo da kažemo da je pre kraju, ali i u čitavu oktobra, pa boga mi i novembra će da se radi jer imamo i dovoljno sredstava i planova. Upalna je Kosmajska ulica gde vodovod trenutno radi na zameni vodovodne mreže, krak ulice Bedelovački put, odnosno ulica Slobodana Jovanovića. Što se tiče sela, radit će se u Cerovi put do groblja, u Ržani i Poljskoj Ržani jedan sokak. U planu su dodaje i radovi u Ponoru i Držini, kao i rekonstrukcija dela puta u Velikom Suvodolu. Prilika za građane da razgovaraju sa gradonačelnikom je i tokom takozvanih otvorenih vrata koja se organizuju svakog petka. Svakog petka od 10 do 14 časova prijem građana gde mogu da iznesu svoje probleme. Dakle, mi smo otvorena lokalna samouprava, inače sve što radimo, radimo u komunikaciji i u dogovoru sa građanima i to je i kroz plan kapitalnih investicija, na kraju krajeva i kroz budžet je evidentno da to radimo zajedno sa ljudima. Raspisan je javni poziv za građane za sufinansiranje mera energetske sanacije porodične kuće i stanova na teritoriji Pirota. Neophodna dokumentacija za prijavljivanje je dostupna na sajtu pirot.rs i u uslužnom centru grada Pirota na šalteru 14, navode iz gradske uprave.
U Centru za socijalni rad nastavlja se rad sa korisnicima. Ove godine izdate su i socijalne karte, a uskoro će biti završen i spisak najugroženijih porodica koji će dobiti ogrev. Centar za socijalni rad u Pirotu završio je reviziju korisnika. Prema rečima direktorke Marije Vasić, broj korisnika nije veći u odnosu na prošlu godinu. Jedna od novina u radu je i izdavanje socijalnih karti koje u mnogome omogućavaju bolji, brži i lakši način evidentiranja korisnika. Moram da kažem da je broj zahteva za novčani socijalni pomoć u odnosu na prethodnu godinu ovaj mesec malo uvećan, ali to je nekako znači, i očekivano s obzirom da se završava letnja sezona, da je završena revizija, da su završene ove pauze na kojima su bili naši korisnici, tako da je to negde uobičajeno. Socijalna karta je sistem državni koji odlično funkcioniše za sada i koji nam, prvo nama svima koji radimo u sistemu socijalne zaštite, omogućava brži, lakši i bolji i kvalitetniji rad, ali takođe nam omogućava da socijalnu pomoć nekako bolje targetiramo, odnosno da stvarno socijalnu pomoć prime oni ljudi kojima je socijalna pomoć potrebna. U toku je utvrđivanje broja korisnika koji će imati pravo na besplatan ogrev. Prošle godine je bio ogrev obezbeđen je od strane znači i lokalne samouprave, angažovanjem lokalne samouprave, tako da će ove godine takođe znači biti za najugroženije porodice. Pokušat ćemo, ako je taj broj veći, a uvek bude veći nego što mi planiramo, pokušat ćemo da izdvojenim sredstvima iz budžeta za dodatne i proširene vidove socijalne zaštite, da negde te potrebe zadovoljimo na adekvatan način. Međutim, kažem vam, taj broj, mi napravimo određenu, da tako kažem, određene prioritete, međutim, taj broj bude uvek veći. Broj prijava nasilja u porodici isti je kao u ovom periodu prošle godine, kaže direktorka i dodaje da se svakodnevno radi na edukaciji i osnaživanju žena da prijave nasilje na vreme. U Centru za socijalni rad se nadaju da će na kraju ove broj prijava za nasilje u porodici biti manji nego u 2022. godini. U toku je Dečija nedelja, pratimo je od ponedeljka kada su krenule aktivnosti u svim osnovnim i srednjim školama, ali u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. U Pirotu ne zaboravljaju ni mališane koji su trenutno na lečenju na Dečijem odeljenju Pirotske bolnice. Zbog ponovne zabrane poseta usled nesigurne epidemiološke situacije, pokloni su predati u holu bolnice i bit će prosleđeni najmlađima koji su trenutno na ovom odeljenju. Svaki dan je dan za dobrotu, a tome se posebno posvećuje pažnja i tokom Dečije nedelje. Za mališane koji su trenutno na Dečijem odeljenju Pirotske bolnice pokloni lokalne samouprave Udruženja prijatelji dece i predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Cilj ove posete je da ukažemo, to jest da uvažimo i da raspoložimo na neki način decu koja su na dečjem odeljenju. To je mali broj dece, na svu sreću, četvoro njih je trenutno smešteno ovde. Ovo je prilika da i njima uz male poklone koje smo pripremili prosto kažemo da ih nismo zaboravili i da su i oni deo dečje nedelje. Od Udruženja i lokalne samouprave Igračke, od predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, pribor za pisanje i crtanje. Za ovu priliku deca iz vrtića Crvenkapa su pripremila prigodne poklone za decu u bolničkoj grupi. Tu su bojanke, slikovnice, igračke, sve ono što im je potrebno od pribora. Ove godine je moto Dečje nedelje Veliko srce dece Srbije. Svakog dana se realizuju niz igri i aktivnosti u svim vrtićima. Sve aktivnosti tokom Dečje nedelje deo su projekta Udruženja prijatelji dece koji se realizuje kroz lokalni plan akcije za decu. Za te namene izdvojeno je više od 200.000 dinara, među aktivnostima edukativne radionice, ali i konkurs. Imamo likovno-literarni konkurs gde dodeljujemo nagrade deci i štampamo publikaciju nagrađenih radova. Zatim imamo i poklone drugim ustanovima, ove godine predškolskoj ustanovi i školi Mladost. To su takođe edukativne igračke koje će im pomoći u radu sa decom. I ovo je nedelja koja je puna događaja
dečeg smeha, radosti, prilika da mi odrasli čujemo šta oni misle, da nas upoznaju sa tim šta rade, a naša uloga, uloga odraslih i lokalne samouprave je da ih saslušamo, da vidimo koje su njihove potrebe i da uvažimo svakako njihovo mišljenje. Poruke i mišljenja najmlađih na početku Dečje nedelje čuo je i gradonačelnik na tradicionalnom druženju sa decom. Nova prilika za druženje je zajednička šetnja Kejom u petak. A muzička škola dr. Dragutin Gostuški iz Pirota postoji više od dve decenije i juče je koncertom u Domu kulture obeležila svoj dan. Muzička škola dr. Dragutin Gostuški koncertom je obeležila 21 godinu rada i postojanja. Na dan škole nastupili su učenici sa odseka violine, harmonike, gitare i klavira, a predstavio se i hor škole. Prema rečima direktorke muzičke škole Marije Mijalković, ove godine upisano je 50 prvaka, a školu pohađa oko 200 đaka na raznim odsecima. Obeležavamo dan škole, a nastupit će svi učenici sa svih odseka, nastupit će orkestar violina i hor. Violinski duo, zatim violine u pratnji, klavira, nastupit će gitare, bit će jedna interesantna kompozicija koju će učenica svirati i pevati zajedno sa svojim vršnjacima, bit će tu i grupa sa solfeđa, tako da će jedan zanimljiv, bogat program. Mislim da je njima najlepše sviranje, zajedničko sviranje, druženje na koncertima i pre koncerata, prosto najviše vole da pevaju i kada sviraju zajedno. Pred nastup učenici su bili veoma uzbuđeni. Pevat ćemo tri pesme, posle ću ja da sviram klavir, fantastičnu igru od Šumana, pa ćemo onda da izvodimo kao nešto ritmički, i solfeđe smo to vežbali i mislim da će da ispadne lepo sve to, kako je zamišljeno. Pa neću imati solo nastup, ali ćemo sa našom grupom iz klasa solfeđa, otpevat ćemo pesmu sa Eurovizije Tattoo. Pevat ćemo svi zajedno u horu i radit ćemo jednu ritmičku koreografiju. Sada sam bila na solfeđu i klavir i prošle godine smo dobili hor i jako mi je lepo. I to je to, ništa posebno, jako mi je lepo u muzičkoj školi i možda idem posle u srednju muzičku školu. Na svečanosti su dodeljene nagrade najboljim učenicima koji su osvajali nagrade u prošloj školskoj godini. Posebnu nagradu muzička škola dodelila je kompaniji Tigar Tires koja je ovoj školi donirala harmoniku dugmetaru. Muzička škola u narednom periodu učestvovaće u programu prekogranične saradnje u cilju promocije naše muzike, Pirota i Srbije. Naredne minute hronike posvećujemo ekološkim temama. U Pirotu će 13. oktobra biti održan peti Ekofest koji organizuje Udruženje za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA. Ovo udruženje tokom cijele godine sprovodi brojne aktivnosti uz pomoć volontera. Idućeg vikenda biće održana velika republička radna akcija na Fruškoj gori. Učestvovaće oko 200 volontera iz cele Srbije, među njima i članovi Udruženja za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA. Akciju realizuju Centar modernih veština i Zelena stolica. Osim volontera GEA, učestvovaće i Društvo Stara planina. Već 13. oktobra u Pirotu će biti održan Ekofest, manifestacija koju Udruženje za ekologiju i zaštitu životne sredine GEA realizuje 4 godine unazad. Pozivam građane da opet predstave vama nekog svog favorita za nagradu Zeleni orden i ove godine ćemo dodeliti za ekološke aktiviste, za jednostavne aktiviste i sve ljude koji su nešto učinili za životnu sredinu Pirota i Pirotskog okruga, 10 plaketa. Takođe će biti mladi neafirmisan band Burnlift kao i prošle godine koji su napravili veliko interesovanje i veliki događaj na Ekofestu. Ponovit ćemo izložbu fotografija, tako da isto pozivam vaše gledalci i naše sugrađane da nam šalju kao i do sad slike problema, bez obzira što je došlo i do situacija da se neki ljudi koji su na tim slikama nađu uvređeni, ljuti, zašto je neko objavio njihov nemar, njihov propust, a ja ohrabrujem naše sugrađane da nam i dalje pišu, da nam i dalje šalju i video i fotomaterijal. Podrška volontera je veoma važna, dodaje Vidanović. Očekujemo da ovog puta nam podrška bude Ministarstvo turizma i omladine koji je podržao i naš projekat Volonterski klub za koji ćemo nastaviti set aktivnosti i volonterski kamp koji je u pripremi.
to ćemo sve blagovremeno javiti. Sve još uvek kao u pripremi, prepustili smo volonterima da to odrade bolje nego mi, iz razloga što mislim da mladi umeju da budu kreativni na društvenim mrežama i svim ovim reelovima, gifovima, mimovima, što izgleda da lakše nalazi publiku nego samo naša reč. Ekofest će najverovatnije biti održan u parku na Kaleu. Iz GE pozivaju građane da svoje predloge pojedinaca i organizacija koji zaslužuju zeleni orden mogu da pošalju na Facebook stranicu Udruženja GE-a i na stranici Eko Alert. Televizija Pirot je medijski pokrovitelj Ekofesta. Hiljade ptica svakodnevno širi krila nad nebom Pirota i Stare planine, a neki prizori iznenade čak i stručnjake. O tome u narednim minutima razgovaram sa Danilom Penićem, terenskim biologom. Danilo, hvala na vremenu za ovaj razgovor. Šta je vas iznenadilo na nebu iznad naše kraja poslednjih meseci, recimo? Izuzetan nalaz. Evo, ja po drugi put beležim crnog lešinara, odnosno crnog strvinara, najveće ptice na Balkanu. Raspon krila 2 metra i 90 cm, tako da prvi put je bio 2011. godine na planini Belava, a evo ove godine i na Staroj planini. I koliko znam, taj lešinar nije leteo sam? Pa naravno, nije leteo sam, kao što jedna ptica ne čini ja to, tako i ovaj lešinar imao je društvo, još 4 sunarodnika, odnosno bilo je 5 crnih lešinara i 40 beloglavih supova, tako da napravili su izuzetnu manifestaciju, tako da najveći spektakl na nebu. Da, ali znamo da nema, nažalost, više gnezda, trenutnog gnezda beloglavih supova u ovom kraju, lešinara pogotovo, s obzirom na to da, eto, kažete i vas je to iznenadilo, pa odakle sada te ptice? Pa, istina, lokalno su ptice istrebljene, ali priroda se polako oporavlja, tako da crnog lešinara nema. Beloglavog supa na Staroj planini također nema, ali imamo ih u jugozapadnoj Srbiji, odnosno kod Uvca imamo gnezdećih parova. Nažalost, ove ptice su bilo široko rasprostranjene na teritoriji Jugoslavije i ovo im je apsolutno prirodno stanište. Neki loši potezi pre 70-ak godina, pre pola veka, su učinili to da lešinari budu istrebljeni, odnosno ta neka politika intenzivnog stočarstva, gde su bili veliki problem krupni zverovi kao što su vukovi i medvedi, i ta neka trovanja su dovela do toga da krupni zverovi prežive, a lešinari ne. I jednostavno, eto, odličan posao kolega iz Bugarske doprineo je do toga da pre 8 godina nismo imali crnog lešinara ni u Bugarskoj, ali izvršena je lokalna reintrodukcija iz Španije i eto, polako imamo sada 15 gnezdećih parova na teritoriji Bugarske, a jedan par je odlučio bukvalno na samom graničnom prelazu da napravi, kao što ptice i ostale životinje ne znaju za granice, i nadamo se da se ta granica povuče na našu teritoriju i što se tiče staništa. I što se tiče staništa i gnezdećih parova. Čuli smo sada, pomenuli ste i kolege iz Bugarske i otkrili smo zapravo odakle to jato sada i na našem terenu. Ima komunikacije sa kolegama, pretpostavljam da to znači. Apsolutno ima komunikacije sa kolegama. Mi smo zabeležili ptice i naravno iskomunicirali i sa kolegama iz Uvca i sa kolegama iz Bugarske. Kolegi iz Bugarske su bili brži i rekli to su naše ptice, naravno da ih ne delimo naše, vaše. Jednostavno, ptice su bile obeležene telemetrijom, imali su GPS, tako da potvrđeno je, te ptice su puštene na teritoriji grada Montana, tako da tim nekim koridorom popeli su se na Midžor, odnosno pratili su San Greben na Staroj planini i sa Midžora spustili su se preko Toplog Dola iznad Pirota. Jedan deo je otišao ka Uvcu, drugi se vratio na teritoriji Republike Bugarske, tako da... Gde ste vi bili kada ste uočili ovo jato? Mi smo bili između sela Gornji Krivodol i Volkovija, tako da na tom potezu mi smo videli jednog crnog lešinara i 11 beloglavih supova, taj manji deo koji se vratio nazad u Bugarsku.
Mislim, to su ptice skoro 3 metara raspona krila, prelaze 500-600 km, jednostavno hvataju termale i mogu da jedre satima. Nesvakidašnji doživljaj, ali da se ne uplašimo ako ih vidimo, pogotovo, pretpostavljam da ne lete toliko nisko, ali je doživljaj svakako fantastičan. Naravno, jako su teško uočljivi zato što lete na 3-4 km visine i jako tako velika ptica bude u oku posmatrača jako sitna. Nažalost, taj dan nije bilo ni jednog oblaka, apsolutno plavetnilo. I kada ih tražite kroz oko objektiva, da li fotoaparata ili dvogleda, apsolutno je teško uočiti i nemate ni jednu referentnu tačku u odnosu na koju da posmatrate, ali imali smo te sreće da ih uočimo. Da. Pomenuli ste sada i fotoaparati, objektivi, dvogledi, kako izgleda sam taj rad na terenu, šta on sve podrazumeva? Pa rad na terenu predstavlja apsolutno jedan veliki izazov. Ja kao terenski biolog radim tokom čitave godine. Počnemo, posle nove godine krene zimski popis ptica, odnosno ptice koje trenutno prezimljavaju kod nas i neke ptice koje dođu sa dalekog severa. Pa tako imamo guske koje nam dođu iz Rusije, imamo ove standardne naše čaplje, patke, gluvare i ostale ptičice, imamo i ove sitne vrapce i senice i sve stalne goste na našem području. Tokom proleća vršimo popis također ptica, ali koje se vraćaju na prolećnoj seobi, odnosno vraćaju se sa juga. Tokom nekog od ovih popisa ste zapravo uočili i ovdje? Da, da, da. Lešinare smo u letnjem periodu, odnosno period ptica gnezdarica, kada smo obeležili ptice gnezdarice na Staroj planini, zbog same nadmorske visine, taj period se znatno produži u odnosu na ostatku države. Tako da imali smo tu priliku da pratimo ptice gnezdarice, a onda ulovimo lešinare. I to je taj nepredvidivi deo posla, nikad ne znate šta ćete naići. Da, nikad se ne zna šta ćete vidjeti u prirodi i kakav prizor je priroda, je to da nas iznenadi, a i veliko je ornitološko bogatstvo Srbije, znamo više od 600 vrsta ptica je u našoj zemlji, mnoge ptice, sada ste pomenuli i tokom popisa, najviše njih gnezdi, nekako se stacionira zapravo na kompenzacionom bazenu, to je nedaleko od centra grada, tamo ste bili minulog vikenda i bili ste vodič u sklopu evropskog vikenda posmatranja ptica, pa kako je to proteklo? Naravno, stigli smo do leta, evo došlo nam je polako i jesen, sada popisujemo ptice koje se vraćaju na jug i kompenzacioni bazen, apsolutno, ne znam da vam kažem, dijamant, briljant, blago, na samo manje od 2,5 km od centra grada možete da vidite preko 200 vrsta ptica za jednu sezonu u toku godinu dana, tako da to je neki idealan miks vode iz jezera, dolazi na kompenzacionom jezeru. Imamo nišavu i meandre same reke, imamo obradive površine, taj neki deo koji imitira stepu, odnosno imamo urasle livade, imamo visoke topole i vrbe. To je jedan idealan miks da je apsolutno za ptice mora da bude jedna usputna stanica i u Pirotskom okrugu. Ko je sve posmatrao ptice sa vama tokom vikenda? Tokom vikenda meni je jako drago da sve 4 osnovne škole u Pirotu su se odazvale pozivu i učenici 6., 7. i 8. razreda su bili moji pomagači na terenu. Zabeležili smo 33 vrsta ptica tokom jednog dana. Bilo je 74 učenika i naravno nastavnici biologije i geografije su mi pomogli na terenu da iskoordinišemo da svako dete uzme dvogled, nauči da posmatra ptice, da vidi kako izgleda ključ za determinaciju samih ptica. Tako da, apsolutno uspešan vikend smo imali i bilo je jako interesantno. I mislim, deca su bila oduševljena. Jedno je kada pričate i ono suvoparno izlažete, dajete informaciju u školici, u učionici, a drugo je kada odete direktno na terenu i deca vas pitaju, a šta je sad ovo? A kompenzacioni bazen bio je jedna od nekoliko desetina lokacija u Srbiji gde ovaj evropski vikend
Organizovan sve to u organizaciji Društva za proučavanje ptica Srbije i Internacionalne asocijacije, ornitološke asocijacije, da tako prevedemo onaj naziv sa engleskog. I sada kada posmatrate i ovaj vikend i kompenzacioni bazen, je li vas tamo ili u gradu poslednjih dana, recimo u ovoj urbanoj sredini, iznenadilo prisustvo neke vrste ptica? Pa ima na različitim poljima različitih iznenađenja. Bilo je iznenađenje i na kompenzacionom jezeru, bilo je iznenađenje i na drugim terenima. Evropski vikend je propraćen na preko 25 lokacija u Srbiji, na preko 1500 lokacija u čitavoj Evropi i od 93. godine kada se posmatraju ptice, bilo je više od 45.000 izleta. Prošlo je preko 1,5 miliona ljudi koji su posmatrali ptice, zabeleženo je skoro milijardu podataka, tako da sve je vredno. A što se tiče samih urbanih sredina, nauka je uvek išla tom logikom, što je veći urbani sistem, što je veći grad megalopolis, to je manje ptica, to je manje divljeg sveta, ali eto, polako priroda se bori sa time da polako sitne grabljivice osvajaju te urbane sredine. Tako da vetruške i kukumavke su onako prosto u ekspanziji poslednjih godina. Tako ima ih i u Pirotu? Naravno, ima ih i u Pirotu. Ja, evo, zabeležio sam 7-8 gnezda vetruški, da li je to ove visoke zgrade u Senjaku, da li je to soliter, da li su ove zgrade kod Pazarske crkve. Tako da sve češće se nalaze gnezdići parovi vetruški na visokim zgradama. Kod mene u Senjaku vetruška je napravila gnezdo na onim požarnim stepenicama. To je čist go metal, 2-3 grančice i eto, ove godine smo imali 4 mlade vetruške, tako da 100% položila 4 jaja, izlegla su se 4 mladunca, tako da 100% uspešnost gnežđenja što se tiče Senjaka. Priroda nađe put. Ajde, priroda nađe put. Tako da zaključimo. Hvala mnogo na ovom gostovanju, bit će još prilike da razgovaramo o ornitološkom bogatstvu u Srbiji ovde na teritoriji pirotskog kraja. A ukoliko vidite povređenu pticu, o tome treba da obavestite nadležnog inspektora za zaštitu životne sredine i stručnjake Zavoda za zaštitu prirode Srbije. Jedna povređena roda pre nekoliko dana sletela u jedno pirotsko naselje, a zahvaljujući brizi meštana koji su o tome obavestili nadležne, ptica je spašena i zbrinuta u zoološkom vrtu u Beogradu. To je za našu televiziju potvrdio i inspektor za zaštitu životne sredine za okrug Milan Štetić. Inače, stručnjake u Srbiji ovih dana iznenadio je jedan ružičasti nesit, ptica iz reda pelikana, koji je sleteo u jedno dvorište u Tutinu. Juče je posle duge i teške bolesti preminuo profesor filozofije Jovica Đurić. U saopštenju tehničke škole se navodi da je Đurić bio intelektualac kakav se retko viđa, a o njegovom mirnom karakteru, poštenju, odmerenosti i snazi duha svi koji su ga poznavali imaju samo reči hvale. Profesore, bila je čast imati vas u našim redovima i poznavati vas, putujte mirno i spokojno, navodi se u saopštenju kolektiva tehničke škole. Đurić se bavio i politikom posle lokalnih izbora 1996. godine i pobede koalicije Zajedno za Pirot, postao je potpredsjednik Skupštine opštine kao i kandidat DSS-a. Jovica Đurić je danas sahranjen na Tijemarskom grobu. Stižemo do samog kraja današnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot i sutra pratimo pomno sve ono što je aktuelno. Već imamo neke najavljene teme o svemu detaljnije kroz naše informativne emisije i vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijetno.